petkom. Marko, ovo nismo očekivali. Radnički u prvom poluvremenu propustio brojne prilike. U nastavku grlom u jagode, gosti su koristili kontranapade, ali da ja ne pričam, da čujemo tvoj komentar. Ja, upravo tako, mislim, jedna utakmica da je gde promašite ovde kod izglednih prilika, gde eto, imate, ne znam, petre, prečke i stative i dođete u situaciju da vas protivnik otvori nedopustivo, ono što je najveća greška današnje utakmice, primljen gol iz prekida na onako jeftin način. Posle toga tenzija, nervoza, prekide igre, dosta prekida i negde možda i neplansko izlaženje, pogotovo kod tog drugog gola. Sporo vraćanje, 2-0. Teška situacija da se vratimo. Vratili smo se na 2-1, opet smo na 2-1 imali tu dve, tri izgledne situacije. Nismo ih realizovali. Jednostavno tako je u fudbalu, kad ovoliki broj šansi promašite na jednoj utakmici, to obično bude tako da protivnik to praktično iz dva izlaska predlažu po kazni i materializuje, ali to šta je tu je, mislim, moramo ići dalje, moramo nastaviti se borimo, imamo dva boda prednosti i probati da izguramo ovo do kraja. Ono što je nekako bio stečen utisak pre utakmice, makar se tako osjećalo u vazduhu, da li kod fudbalera, da li kod navijača, da će danas biti lako. U fudbalu nema ni jedne utakmice koja je laka. Nije tako bilo, bar ne znam kako je utisak bio gore, ali mi smo znali da neće da bude lako, znali smo da ovi imaju određen kvalitet, to smo negde i rekli. Iskoristili su tu situaciju, iskoristili su posle naše neko moranje i mene ne iznenađuje da su oni odigrali ovako kako su odigrali. Mi smo bili za nijansu, čini mi se, u sredini terena i generalno u nekim stvarima malo spori, malo bez dovoljno agresivnosti. To je negde uticalo, eto, generalno i na taj drugi god, da ne izađemo na vreme u pritisak ili da se ne vratimo na vreme. Posle 2-0 mnogo teško, ali opet i na 2-1, kažem, imali smo puno situacija. Nisam mi nešto iznenađeni, sam ja igračima jednog trenutka rekao da će ovo biti lako, oni su to znali, ali kažem opet, mnogo propuštenih, nevjerovatno što smo promašili u prvom poluvremenu, pa opet ovdje i sad u drugom, da vratimo bar na 2-2, da uzmemo taj vod, tako je kako, idemo dalje. Umesto 7-3, 3-1-3. Tako je, fudbal je takva igra, to smo gledali nebrojeno puta do sad na svakom nivou i ovdje Radničkom se dešavalo sigurno i svim, nema kluba koji nije došao i koji nije odigrao ovakvu utakmicu.